Gledajte Novi dan, stigli smo i do teme jutra. Posle dva meseca iščekivanja, danas konačno sednica Skupštine grada Loznice. Pred odbornicima je ostavka dugogodišnjeg gradonačelnika, ali na dnevnom redu nema prostornog plana za projekat Jadar. Ipak, aktivisti sumnjaju da će se raspravljati i o tom dokumentu i okupljaju se ispred zgrade lokalnog parlamenta. Tamo je u ovom trenutku i naš reporter Mladen Savatović. Mladene, da li u ovom trenutku znaš nešto više o tome, ima li izgleda da će prostorni plan postati tačka dnevnog reda? Malo je verovatno da se to dogodi, kao što si ti sad malo pre spomenula u najavi ovog dnevnog reda, ove šeste sednice, stoji da će se na početku konstatovati ostavka Vidoja Petrovića, dakle sada već bivšeg gradonačelnika koji je, podsjetit ću, ostavku podneo još u avgustu, ona je zavedena tek u oktobru i onda smo tek pre nekoliko dana saznali da je do toga došlo. Ne piše u toj najavi dnevnog reda da će se eventualno razmatrati da se izabere novi gradonačelnik iz redova odbornika ili da se diskutuje o tome da li treba izaći na nove lokalne izbore s obzirom na to da Loznica sada više nema gradonačelnika, ali nema ni tog prostornog plana koji si ti spomenula, a od kog najviše ekoaktivisti strahuju da bi on mogao da bude na dnevnom redu. Ono što sam primetio gledajući tu najavu jeste da nema ni one uobičajene tačke razno, već je na kraju ostavljen prostor da se postavljaju odbornička pitanja. Međutim, ono što ekoaktivisti kažu jeste da postoji ta mogućnost da se neposredno na samom početku predloži dopuna dnevnog reda i da se onda uvede i prostorni plan posebne namene za projekat Jadar, za koji kažu da ukoliko se usvoji, to će u prevodu značiti da se otvaraju širom vrata da kompanija Rio Tinto pokrene rudnik u dolini Jadra, rudnik litijuma. Primetio sam i na toj najavi dnevnog reda da će se diskutovati o svemu onome što je zaostalo u protekla dva meseca koliko se nisu održavale sednice Skupštine grada Loznice. To su dakle komunalne teme, socijalna pitanja, izdvajanja i slično. Što se tiče najavljenog protesta, tek je nekih 5-6 članova udruženja Ne damo Jadar stiglo. Očekuje se dolazak njihovih kolega ekosaboraca kao i udruženja, to jest članova udruženja Saveza ekoloških organizacija Srbije. Mi smo tu ispred, pratimo šta se dešava u nastavku dana. Da, Mladene, vi ste ispred, da li će novinar imati priliku da uđu i da prate zapravo ovo zasedanje? Pa to sam zbog toga i napomenuo, dakle, stajat ćemo ovde ispred i čekat ćemo da vidimo šta se dešava na sednici s obzirom na to da nam je uskraćena akreditacija. Mi smo uredno podnijeli akreditaciju, pisali smo PR službi Skupštine grada Loznice, međutim nama je ta akreditacija odbijena. Ja ću sada da pročitam šta je konkretno bio razlog, pa ću u nastavku da citiram, kažu: u odgovoru sednice Skupštine grada Loznica javno se prenose preko lokalne televizijske kuće više od dve decenije. Tako je i sa sednicom zakazanom za 25. oktobar 2024. Prostorni kapaciteti skupštinske sale su ograničeni jer pored odbornika Skupštine grada Loznice na sednicu se pozivaju funkcioneri, organi grada, rukovodioci preduzeća, ustanova i organizacija čiji osnivač je grad Loznica, predstavnici predlagača, materijala koji se razmatra, lokalna sredstva informisanja. Imajući u vidu sve napisano, nismo u prilici da vam izdamo akreditaciju. Inače, ovo nije prvi slučaj da lokalne samouprave nam ne daju akreditaciju, to jest ne dozvoljavaju nam da pratimo sednice skupština tih lokalnih samouprava. Slični su uglavnom bili razlozi i do sada, zbog toga sam ja razgovarao sa poverenikom za informaciju od javnog značaja, pitao sam ga da li imamo pravo da prisustvujemo kao mediji s obzirom na to da je sve to u interesu javnosti, pa ja predlažem da čujemo, pogledamo ono što nam je on odgovorio. U skladu sa načelom transparentnosti, svi mediji bi trebali da imaju pravo da prate rad sednica, jer oni su po pravilu javni. Pri tom treba voditi računa da se neki mediji ne favorizuju, odnosno da jedni mogu da prisustvuju, a drugi ne.
Ali, ako zaista nedostaju tehnički kapaciteti, ako su sale male, neke verovatno i jesu po Srbiji, bilo bi dobro da se nađe odgovarajući prostor, ukoliko sad ne postoji, gde bi mogle sednice da se održavaju, da se omogući prisustvo svim onima koji to žele, pogotovo predstavnicima javnog informisanja. Nadam se da će sve veći broj lokalnih samouprava doći u tu situaciju da može da ima uslove, a o konkretnoj zaista ne znam da li raspolaže dovoljnim kapacitetima, tako da ne mogu konkretno. Ali evo kažu, takva je praksa već dve decenije, da samo lokalni mediji to prati i da je to to. Pa to je moguće, ne znam kakva je praksa, pre dve decenije je bilo i manje medija, ali i verovatno i manje interesovanje medija za rad skupština lokalnih samouprava. U svakom slučaju bilo bi dobro da se obezbedi adekvatan prostor, ali ponovit ću, dakle, mediji treba da budu isti i da imaju iste prava i mogućnosti da informišu javnost. Dakle, naše je da prenosimo ono što se dešava, da informišemo, lokalna samouprava i lokalna vlast dužna je da obezbedi kapacitete ukoliko ne postoje kapaciteti da svi mediji koji su zainteresovani to prate. Pogotovo sednice na kojima se razmatra prostorni plan za posebnu namenu za projekat Jadar, mnogo je šire interesovanje nego u samom gradu Loznica, dakle širom Srbije ljude interesuje ova tema, mnogi ni ne znaju koja je lokalna televizija, meni je trebalo isto vremena da se setim toga, tako da ukoliko ne mogu da pristupe toj lokalnoj televiziji, kako će oni da isprate ono što se dešava u samoj skupštini grada, zbog toga je bitno da mediji prate, ali evo, kao što sam najavio, pratit ćemo mi odavde, vidjet ćemo sa ljudima iz udruženja Ne damo Jadar, sa možda opozicionim odbornicima kada budu izlazili ovde, oni će nam prenositi verovatno ono što se unutra dešava. Uživo iz Loznice, Mladen Savatović. A o dnevnom redu Lozničke skupštine i litijumu kao temi svih tema mesecima unazad, u nastavku Novog dana sa programskim direktorom Regulatornog instituta za obnovljivu energiju i životnu sredinu, Mirkom Popovićem. On je naš gost. Dobro jutro i hvala vam što ste ovde. Pa koliko je realna mogućnost da se ovaj prostorni plan nađe danas na dnevnom redu, iako nije najavljen? Ja to ne bih mogao znati i to bi zaista bilo veoma loše. I ja sam pokazatelj da je u tom slučaju lokalna samouprava želela od građana da svoju odluku sakrije. Prostorni plan grada Loznice po prirodi stvari bi trebalo da se usklađuje sa ovim planom područja posebne namene. To je neka sad zakonski sled događaja. Ukoliko je sve prethodno bilo po zakonu, onda bismo mogli da kažemo da je to sasvim regularno. Međutim, budući da smo imali jednu potpuno haotičan proces donošenja i povlačenja različitih odluka, onda ni ne možemo ni znati kada će da se desi to, kada će taj plan doći na dnevni red i da li će uopšte doći. Podsećam da je prostorni plan opštine grada Loznice povučen nešto pre nego što je vlada usvojila onu famoznu, dakle, jednom političkom svojom odlukom usvojila onu uredbu o poništavanju planskih dokumenta. U decembru, a u januaru tako je bila onda uredba. Se u januaru ovde, ali ja hoću da kažem da pre svega treba znati da prostorni plan područja posebne namene koji je Ustavni sud vratio na snagu svojom odlukom, on se praktično u najvećem delu direktno primenjuje. Tako da ovaj prostorni plan grada Loznice nije sad suštinski dokument koji će donese neku značajnu promenu. Ali da li je izvesno da će se kad tad usvojiti s obzirom na to da je ta uredba vraćena, bila je odluka Ustavnog suda, dakle da je sad prirodi neki sled događaja da se i u Loznici to usvoji? To jeste, kažem, prosto moram da imam zadršku da je čitav proces planiranja realizacije tog projekta bio uklopljen u okvire zakona i norme vladavine prava i demokratskog odlučivanja, onda bih ja rekao da, to je prirodan proces. Ovako, budući da je čitav proces haotičan, budući da konstantno svedočimo zloupotrebi institucija, ne bi li se stvorile okolnosti da se ovaj projekat realizuje, onda ja prosto neću reći to je sad normalno, ne, ovo ništa nije što se dešava normalno, ali jednostavno sledi iz odluke da je vraćen prostorni plan. Sledi iz vraćanja uredbe. Je li onda za ove aktiviste zapravo prava adresa vlada, a ne Skupština Loznice? Pa ja mislim da jeste i Skupština Loznice adresa za aktiviste. Oni su sa pravom zabrinuti, oni se sa pravom obraćaju i organu lokalne samouprave, lokalna samouprava ustavno pravo građana.
Dakle, njihovo je pravo da se obrate, da svoje nezadovoljstvo iskažu i pred organima lokalne skupštine. I zato sam hteo da kažem da iako nema u sistemu planiranja toliki, znači u sistemu sprovođenja projekta ovaj prostorni plan, imalo bi veliki politički značaj kada bi odbornici smogli snage i poslušali glas građana i rekli da oni neće da usvoje te izmene, da oni neće taj plan da vrati. To bi imalo veliki politički značaj i prosto lokalna skupština to može da uradi. Da, ali sad male su šanse da se tako nešto... Moje je da kažem da može, pa neka oni razmisli. Desi, nisu ni narodni poslanici glasali za zakon koji je bio predložen, ali ono što se desilo je ostavka gradonačelnika, to će biti danas na dnevnom redu, to znamo, ali vidjet ćemo ko će biti izabran kao novi. Mislite li da i od toga zavisi kada će se taj prostorni plan naći na dnevnom redu, kako će se o njemu odlučivati, da su zapravo sve te ostavke i pitanja ko će biti novi gradonačelnik imaju zapravo veze sa ovim prostornim planom? Verovatno je da imaju veze, gotovo je izvesno da imaju veze, ne znam koji bi drugi razlog bio za ostavku, tamo je, ako se ne varam, u razlozima navedeni su porodični i ne znam koji još drugi razlozi. Ne bih ulazio zaista u to, ali to će sigurno biti značajno. Ne znam, nemam predstavu ko bi mogao da zameni gradonačelnika Petrovića i kakve bi to posledice imali. Ali kao što ste rekli, ovde u nadležnost za izdavanje različitih odobrenja za realizaciju ovog projekta pre svega se nalazi na nivou vlade Srbije i nadležnih ministarstava. To ipak ne znači da građani Loznice ne treba da traže od svojih lokalnih organa da pokažu odgovornost, da razumeju glas građana, da razumeju njihove potrebe i zabrinutost. Da se to dešavalo godinama unazad, od kako je započeto uopšte, od kako se rodila ideja da se taj projekat realizuje, mi bismo možda na jedan društveno prihvatljivi način došli do zaključaka da li je to moguće, a možda izbegli situaciju u okolnosti u kojima se sada nalazimo, da u ovakvim političkim institucionalnim okolnostima nije moguće realizovati taj projekat bez ozbiljnih posledica po društvo, životnu sredinu i ne samo Srbiju, nego i čitav region. Da, e sad, da li kada se taj plan usvoji, šta će to konkretno značiti, šta će to promeniti? Dakle, postoji sada, važno je pre svega napomenuti da pre izmena zakona o planiranju izgradnji, koje su se desile prošlog leta, hijerarhija planskih akata i princip u kojima se planski akti prostornog i urbanističkog planiranja usklađuje je bio takav da se dokumenti užeg područja, koji uređuju prostor užeg područja, usklađuju sa dokumentima šireg područja. Jednostavno, poslednje izmene zakona su donele drugačiju hijerarhiju, pa se sada dokumenti koje usvajaju organi na nižem nivou nadležnosti usklađuju sa planskim dokumentima koji usvajaju hijerarhijski viši organi. Šta to praktično znači? Dokumenti prostornog i urbanističkog planiranja koje usvaja jedinica lokalne samouprave ili autonomna pokrajina imaju se usklađivati sa dokumentima koje usvaja vlada. Dakle, taj princip hijerarhije i prema mišljenju našeg tima za urbanizam i prostorno planiranje, a verujem i većine stručnjaka iz oblasti urbanizma i prostornog planiranja, taj princip je potpuno pogrešan jer on uspostavlja jednu političku hijerarhiju i onda to omogućava da se političke odluke koje se donose u centru moći zatim reflektuju na planiranje prostora na lokalnom nivou. Zašto se to, važno je objasniti zašto se to desilo. Nije to samo projekat litijum. Imamo projekat EKSPO, nacionalni stadion, Beograd na vodi. Svi ti projekti nisu mogli da se na način na koji je to režim zamislio prosto unesu, uvedu u prostor grada Beograda i drugih gradova. Nisu bili usklađeni sa gradskim planom. Moralo se napraviti nešto da bi se izbegla potreba da se ti planovi usklađuju sa prostornim planovima grada, pa je onda prosto, prvo, najpre je došlo do kršenja zakona, a onda eto izmenama zakona imamo sad mogućnost da se ti dokumenti prosto mogu, kao posebno za projekte od
značaja za Republiku Srbiju. E, ti projekti su posebno, donose posebne nevolje za građane Republike Srbije. Na ovom primjeru, na primjeru Loznice i prostornog plana za područje posebne namene projekta Jadar. Da. Ako se usvoji, je li istina to da je to zapravo predstavlja jedno potpuno otvaranje vrata Rio Tintu? Ako pogledate sadržaj prostornog plana grada Loznice, koji je predmet našeg razgovora, vi ćete videti u delu gde se navodi direktna primjena drugih planskih akata, vi ćete videti da se u njegovom najvećem delu direktno primenjuje prostorni plan područja posebne namene koju usvojila vlada Srbije već ranije. Dakle, to je taj ključni plan koji ima direktnu primjenu kad je u pitanju ovaj projekat. Da, idemo ponovo do Loznice ispred Skupštine grada gde se nalazi naš Mladen Savatović. Mladene, osim aktivista u Loznici su i opozicioni političari. Upravo tako, jedan od njih je i Aleksandar Jovanović iz Ekološkog ustanka koji je malo prestigao i moj je sagovornik u narednih par minuta. Gospodine Jovanoviću, dobrodošli u program Novog dana. Pre svega, došli ste ovde da pratite kao i ostali aktivisti, ali planirate da uđete u Skupštinu. Moram vas prvo pitati, mislite li koliko je izvesno da se zaista prostorni plan za projekat Jadar uvrsti dopunom dnevnog reda? Očekujete li zaista da se to dogodi? Ako je to stiglo dozgo iz Andrićevog venca, da. Mi nikad ne znamo šta će da se desi u glavi psihopate koji očigledno mora da gura ovaj projekat i nije prvi put da se ovde skupljamo. Dakle, ovo je potencijalno mesto zločina. Da bi se desio rudnik, ovi ovde unutra, ljudi koji ovde žive, takođe kao i Kokanović, moraju daju zeleno svetlo i da dignu ruke da se Gornje Nedeljice natope koncentranom sumpornom kiselinom. Da li će to onda uraditi ili neće, ja mislim da hoće, u jednom trenutku će morati. Ukoliko misle da kopaju, mi smo tu da tu nadziremo, da ih sprečimo na bilo koji način. Nije prvi put da smo ovde u Loznici. Vama je, koliko čujem, zabranjeno kao televizijskoj ekipi da uđete. Sam teo tamo da vam kažem, da, akreditaciju smo tražili regularno, nisu nam je dali. A što se plaše da Mladen Savatović i N1 izvesti sa sednice? Imamo šta će unutra se dogodi. U čemu ćete ih pitati? Sad ćemo da krenemo zajedno, ja predlažem, pozivam vas da uđemo zajedno, nim što vas neće da puste. Pitanje je da će i nas da puste. Mi smo ovde ulazili i pokušali da uđemo više puta, ja sam ovde organizao odbor za ekologiju dok sam bio predsednik tog odbora. Pa je bilo problema na mnogim mestima. Ajde da vidimo šta to sprečava slobodne ljude, da slobodne novinare puste na slobodnu sednicu grada Loznice, da se izveštava, da narod čuje istinu. Ali vi kao narodni poslanik, dakle iz najvećeg organa, jel te, koji donosi odluke u zemlji, kao narodni poslanik trebalo bi da imate pravo, koliko ja znam, da prisustvujete i lokalnim sednicama. Ili mislite da će vas da puste? Nas neće, vas. Moje iskustva sa tim ulaženjem u opštinama i po gradovima u Skupštini su negativne. Dakle, ne bi iznenadilo da se pojavi nekakvo obezbeđenje i da dobijemo zabranu ulaska. Nama su branili da govorimo i da se pojavljamo u velikoj Skupštini tamo gde nam je mesto. Tako živimo u zemlji koju vodi čovek koji misli da je demokratija tako što će hapsi seljaka, što će ga proteruje sa njegove njime, ništa me bi znedilo, ajde da vidimo da će nas pustiti. Kada budete ušli unutra, ako budete ušli unutra, šta planirate da poručite tamo? Da neću kopati. Da izbije svako iz glave sebi uopšte tu opciju, to ne postoji. Rudnika u Gornjim Nedeljicama neće biti. Hvala vam mnogo na izdvojenom vremenu. Bio je to Aleksandar Jovanović iz Ekološkog ustanka. Evo, kao što ste upravo mogli da čujete od njega kao narodnog poslanika, dobili smo poziv da mu se priključimo kada bude probao da uđe u Skupštinu grada Loznice i evo, mogu da najavim da ćemo probati da uđemo unutra, s obzirom na to da je on narodni poslanik, ali i s obzirom na to da je poverenik za informacije od javnog značaja, kao što smo mogli da čujemo u prethodnom uključenju, rekao da svi novinari ravnopravno imaju pravo da prisustvuju sednicama lokalnih samouprava. Mladen Savatović u Loznici razgovarao je sa Aleksandrom Jovanovićem Ćutom, narodnim poslanikom. Mirko Popović, programski direktor Rerija, je u studiju. Dakle, s obzirom na to da je ovaj prostorni plan već jednom bio na snazi u Loznici, pa je onda povučen. Još nešto, izvinite. U jednom trenutku, ja mislim da je to bila kraj 2020. Rio Sava Exploration, koji inače finansira izradu tog prostornog plana, što nije zabranjeno, je podneo zahtev za izmene i dopune plana. Vlada Republike Srbije je donela odluku o izmenama i dopuna tog prostornog plana kome je Ustavni sud ponovo udahnuo život. Ja imam pitanje za ministra Vesić Gorana, šta je sa tim izmenama plana? Je li se predomislila vlada?
Šta će biti sa tim? Dakle, imamo odluku da se taj plan izmeni i ništa se onda ne dešava, onda se vraća ovaj stari. A šta su bile izmene? Izmene su se odnosile na zahtev za dodavanje nove lokacije deponije industrijskog otpada, ali prosto nisu se dogodile. Ja očekujem od, prosto ja i dalje gajim tu idealističku ideju da mi imamo državu, pa ja kažem ako država donese neku odluku, da izradi neki plan ili da neki plan izmeni i dopuni, ona će to onda valjda u nekom trenutku da uradi. A što mislite da nije urađeno sad? Ne znam, to je zaista pitanje za njih. Ja smatram da je to jedna nedoslednost prosto u procesu planiranja. Ako su doneli odluku da se menja, onda su imali da prosto te izmene sprovedu. Ja ne znam da su ih sproveli. I onda su vratili na snagu taj stari plan, koji je takođe ukinut jednom političkom, voluntarističkom odlukom. Ali je ukinuto na zahtev građana koji su protestovali. Pa, znate, ja mislim da se u prostornom i urbanističkom planiranju političke odluke ugrađuju na jednom višem nivou. Na nivou nacionalnog prostornog plana je trebalo razviti tu širu političku i javnu diskusiju. Mi nemamo, kao što verovatno znate, naš nacionalni prostorni plan je istekao, novi nije usvojen. Na nivou plana razvoja je Republika Srbija trebalo te krovne pravce i diskusiju sa javnosti da sprovede. Znate, uz uvažavanje otpora i zabrinutosti građana, način na koji je taj plan ukinut, to je čisto jedan akt političke volje koji nema nikakve dobro, veze sa pravom. U datim okolnostima koji su tada postojale, dakle, nije postojao taj nacionalni prostorni plan, kako vi kažete. I ne postoji i dalje. I ne postoji i dalje. Situacija je bila takav kakva je bila. Građani su izašli na ulice i tražili su ukidanje te uredbe i da se stavi tačka na projekat Jadar, kako je i rečeno da je učinjeno. Šta je onda moglo drugačije da se učini, a da vlast napravi ustupak građanima i da im usliši zahtev? Pa, ali, znate, ja razmišljam o tome kako i misija organizacije u kojoj ja radim jeste da doprinesemo vladavini prava i zakonitom postupanju. A nije moj posao da ja savjetujem vladu kako će da vadi vruće kestenje iz vatre. Ne, nego samo postavljam pitanje šta je prosto moglo zakonito da se učini. To što su oni uradili nije u skladu sa zakonom. A šta bi sad mogli da učine? Evo, sada isto građani protestuju, blokiraju puteve. Sada bi moglo nadležno ministarstvo životne sredine da donese odluku kojom će odbiti zahtev obimu i sadržaju studije procene uticaja kompanije Rio Tinto, jer je nezakonit, jer nije u skladu sa zakonom o proceni uticaja, moglo bi da donese odluku, ne znam šta čeka, rok je to ministarstvo istekao, dakle, moglo bi da donese odluku i kaže, vaš zahtev nije u skladu sa zakonom, mi vama zahtev odbijamo. Pa šta nije u skladu sa zakonom? Nije u skladu sa zakonom to što taj zahtev nije potpun, dakle, nije predata kompletna dokumentacija, radi se o takozvanom salami slicingu, odnosno razdvajanju projekta na više, dakle oni su tražili samo za jedan deo projekta za eksploataciju rude, ne za ceo projekat, mi ne govorimo ovde o 2, 3, 5 projekata, mi govorimo o projektu kopanja i prerade rude u jednoj tehničko-tehnološkoj celini koju čini i rudnik i prerada i odlaganje otpada. Oni to nisu radili, oni nisu dali dovoljno podataka koji su potrebni da bi se donela odluka. Dakle, taj zahtev je nezakonit i ovo što mi govorimo je Rio Tinto u svom demantiju saopštenja Rerija potvrdio. Hvala Rio Tinto što je potvrdio to što mi tvrdimo da oni nameravaju da sprovedu salami slajski. Eto, to u ovom trenutku može da se uradi. Vaš zahtev je, gospodo, nezakonit. Vratite ga nazad. A šta bi bilo sa uredbom? To nema veze sa uredbom o prostornom planu. Ovo je... Ne, razumem, nego da bi se obustavio projekat kao što to traži deo građana. Jel bi morala uredba ponovo da se ukine? Uredba bi se mogla ukinuti ukoliko postoje zakonske pretpostavke. Ja smatram da u najmanju ruku postoje pretpostavke da se razmatra. Recimo, ako vi imate sa jedne strane strategiju upravljanja vodama, koja, kao što smo mogli da čujemo, od stručnjaka iz oblasti upravljanja vodama, koja definiše prostor koji se nalazi u zoni uticaja ovog rudnika kao prostor koji je jedan od najvažnijih resursa za snabdevanje vodom za piće, kako zapadne Srbije, Mačve, tako i Beograda, a sa druge strane, isti taj prostor prepoznaje kao najugroženiji iz moje perspektive, to je osnov da se kaže, znate šta, mi ovde imamo veći resurs
koji je bitni za ovo društvo da štitimo, žao nam je, ovaj projekat ne možemo da realizujemo. Dobro, ali ako se prostorni plan nađe na dnevnom redu u Loznici, da se vratimo na početak, to će onda pokazati političku rešenost, je li tako, da se projekat razvija, da se sa njime nastavi, ali s obzirom da je već bio na snazi taj prostorni plan u Loznici, šta se tada dešavalo što će sada ponovo da se oživi? Je li tako? Dakle, šta sada će se desiti? Šta bi bio naredni korak? On će samo formalno ponovo postati pravno legitimisan od strane organa lokalne vlasti. Ali što se aktivnosti tiče? Što se aktivnosti tiče, dakle, ono što sledi jeste ovo što sam rekao, jeste odobravanje odnosno, ja smatram, odbijanje odobrenja za obim i sadržaj studije. Dakle, tu trenutno taj projekat stoji, ja mislim da tu treba i da se zaustavi. I tu smatram da bi trebalo da bude kraj perspektivama tog projekta zbog toga što prosto ne postoji mogućnost da se taj projekat u ovom trenutku uskladi sa, čak ni sa standardima životne sredine koji su u Srbiji veoma niski. Da ne govorimo, dakle, ako govorimo čisto institucionalno šta nas očekuje, dakle, ja mislim da je to mesto gde taj projekat može da se zaustavi pravnim putem, bez ikakvih problema i posledica. Prosto niko nije Rio Tintu dao garanciju i rekao vi ćete sigurno realizovati projekat i vi ćete sigurno ispuniti standarde. Oni to treba da dokažu. Oni su svojim zahtevom za obim i sadržaj za studiju procene uticaja dokazali da oni ne žele da ispune standarde i da očigledno nemaju kapacitet ili namerno nisu hteli da urade taj zahtev u skladu sa zakonom. I po mom mišljenju u ovom trenutku taj projekat se zaustavlja tu, a zatim bi trebalo da se zaustavi na tome što ta procena uticaja pokaže da je jednostavno uticaj na životnu sredinu, prirodne resurse, javno dobro, takav da taj projekat nije u interesu ovog društva i države, bez obzira što je možda u interesu nekih drugih zemalja, bez obzira što je očigledno u interesu predsjednika države i njegovih političkih istomišljika. Ali kad kažete, rekli ste na početku razgovora da ova uredba vlade već daje prostor za obavljanje određenih aktivnosti kompanije Rio Tinto. Ne aktivnosti, nam daje mogućnost da nastave u pribavljanje odobrenja za realizaciju različitih, oni ne mogu trenutno, oni bez odobrenja, bez saglasnosti na studiju o proceni uticaja i dozvole, odnosno odobrenja za izvođenje radova, oni ne bi smeli ašov da zabodu. Dakle, prosto, trenutno je studija o proceni uticaja prvi dokument koji... Ali već se vršila neka istraživanja. To su istraživanja. To nije isto. To su istraživanja. Dakle, oni ne smeju početi sa radovima dok oni rade istraživanja. Znate, od kad je ta firma je, ja mislim, 2004. osnovana, oni, dakle, već 20 godina rade neka istraživanja. Ali prosto, bez da im neki nadležni organ. Nažalost, mi nemamo nadležni organ koji poseduje kapacitete i profesionalni i integritet i etičnost da donese takvu odluku. To Ministarstvo životne sredine i Odeljenje za procenu uticaja svakako nije. Ali prosto, to je put. Znači, oni, da bi bilo koju dozvolu dobili, oni moraju dobiti saglasnost na studiju o proceni uticaja, što bi značilo da je nadležni organ procenio da taj projekat nema značajne uticaje na životnu sredinu. Ja u ovom trenutku ne vidim kako bi to bilo moguće. I jedno i drugo. I da nadležni organ donese nezavisnu odluku i da investitor dokaže da taj projekat nema značajne uticaje na životnu sredinu. Još jednom odlazimo ispred Skupštine grada Loznice gde je naš Mladen Savatović. Mladene, šta se dešava umeđu vremenu i kada počinje sednica? Pristižu i dalje aktivisti, sednica počinje u 10, a stigli su i aktivisti Udruženja Ne damo Jadar u širem sastavu. Među njima je i Nebojša Petković, koji je moj sagovornik. Gospodine Petkoviću, dobrodošli i vi u program Novi dan. Malo pre sam razgovarao sa Aleksandrom Jovanovićem, narodnim poslanikom. On kaže, planira da uđe kao narodni poslanik koji da prati sednicu. Planirate li vi i šta očekujete od ove današnje sednice? Pa, poslanici po statutu i po poslovniku imaju pravo da uđu, a mi građani nemamo. Neki naši članovi su podneli zahtev za
da prisustuju sednici i odbijeni su. Konkretno Zlatko i ja nismo, ali jesu neki ljudi. Dvoje, troje ljudi je podnijelo zahtjev da prisustuju, pa nije im odobreno. Znači, u prevodu, kao i prošli put, ovdje ćemo čekati, po svemu sudeći, da nam odbornici iz redova opozicije ili neko od narodnih poslanika javi šta se unutra dešava. Pa, tako je. U stvari ima prenos, gledaju ljudi na telefonima, ovdje lokalna televizija prenosi prenosi sednicu, tako da ne treba niko da vam javlja, vidimo se. Evo meni nedoumica, opet sam zaboravio kako se zove, ali znate vi kako se zove lokalna televizija? Da, eto, šira javnost u Srbiji zna, pošto eto, jedino je to izvor direktnog prenosa. Jeste, to je Radio Televizija Podrinje i Lotel Televizija. Isti je vlasnik, sad ne znam na kojoj te dve televizije prenosi, a možda čak i na obe. Pratit ćemo onda i mi ako nađemo signal. Recite mi još samo šta očekujete od ove sednice, jel mislite da će zaista da se dopunom dnevnog reda ubaci i prostorni plan za Jadar, projekat Jadar? Pa mislim da neće, ali poznavajući kako funkcioniše ova vlast, ništa ne može da nas iznenadi. Taj prostorni plan se u ovom trenutku razlikuje od projekta. Znači, on treba da se izvrši izmena, dopuna, da bi mogu uopšte da bude na dnevnom redu sednice, ali oni to nisu još uvijek ni počeli da rade. Ali kažem, kako oni funkcionišu i kako poštuju zakone, ništa ne smije da nas iznenadi. Još samo za kraj, čuo sam da ste dobili vi i gospodin Zlatko Kukanović, vaš saborac iz Nedamo Jadar, poziv da se odazovete sudiji u Beogradu, o čemu je reč i da li ćete se odazvati? Pa dobili smo poziv napisan, sastavljen, znači 18. oktobra, da se javimo 25. oktobra. Zakonski rok da angažujemo advokata je valjda 8 dana, ja sad ne znam, ali svakako nismo otišli, poslali smo i mailom i poštom zahtjev da se to saslušanje pomeri, ali čak ni ne znam zašta je poziv, za koji događaj, vjerovatno za blokadu pruge u Beogradu. Nema šta drugo da bude, to je to. Hvala vam mnogo na izdvojenom vremenu. Bio je to Nebojša Petković iz udruženja Nedamo Jadara, dok smo nas dvojica razgovarali ovdje na ulazu, zvaničnom ulazu u zgradu Skupštine grada. Nekakvo je komešanje, pretpostavljam da pokušavaju da uđu oni koji nisu na spisku da prisustvuju sednici, pa ću ja sada da pređem tamo da vidim o čemu se radi. Tačno, samo da sačekam da saobraćaj, sačekat ću samo kratko kolegu snimatelja da skine kameru sa stativa i idemo prema ulazu. Ja ću neko vreme da ćutim da čujemo šta se priča. Našto to liče? Pravi cirkus ovdje, pravi cirkus u svom gradu. Koji cirkus? Pravi cirkus u svom gradu. Ovo je naš grad. Pravi cirkus u svom gradu. Loznica je naš grad, kao i svaki. Pravite incidente, lažete narod, bre. Ko bre laže? U kakvom prostornom planu? Ko bre laže? Nemoj mazati rukama. Ko bre laže? U kakvom prostornom planu pričate? Lažete narod? Ko bre laže? U kakvom prostornom planu? O čemu vi pričate? Šta hoćete? On ima pravo da učestvuje narodni poslanik. Nema pravo. Hoćemo. Nema pravo. Ja se izvinjam, jel se tako razgovara zaista s narodnim poslanicima? Ovo je izuzetno bezobrazan narodni poslanic. Sve jedno je vaš narodni poslanic. To je nepristojno ponašanje. Oni ruke smene. Šta se tiče? Ponašate se neprijatno i prema novinarima. Nemoj da maziš rukama. Ja radim svoj posao, ne bojim se.
ne možemo maše rukama ostati, ja njemu ne maše rukama. Može, recimo sad. Ajde, popi par vinjaka pa se smirimo. Dobro, to ti rekao Aleksandar Vučić, lepo te naučio. Nije me on ništa učio, ja to vidim. Samo ti gure. Ne, narodno poslanik ima pravo da posećuje skupštinu u bilo kom gradu. Ti si violina krpa? Ma ne moj! Da. Evo te bilo! Evo vidimo, upravo je izašlo još jedno lice, čini mi se, iz obezbeđenja koje je upravo odgovorilo i nas. Ja se izvinjam. Jel možete samo da se predstavite? Tebi da se predstavim. Novinar sam, imam pravo da vas pitam ko ste. Drugi novinar. Šta ste rekli, ako možete ponoviti? Predstavi se, junače, predstavi se. Šta je Zlatko? Jeste odbornik, sekretar, ko ste? Tebe vodaju. Ko te plaća? Gospodine, idemo uživo u program, ali možete samo da se predstavite? Ko te plaća? Pitam te ko te plaća? Gospodin ne želi da se predstavi, ni da li je sekretar, da li je odbornik. Mislim da je uputio i nekakvu pogrdnu reč. I dalje traje, dakle, naguravanje ovde ispred ulaza u Skupštinu grada, između privatnog obezbeđenja koje obezbeđuje Skupštinu grada, skupštinskog obezbeđenja, gospodina koji ne želi da se predstavi, narodnog poslanika Aleksandra Jovanovića, kao i članova udruženja Ne damo Jadar. Samo mi recite, jeste odbornik, sekretar, ko ste, šta ste? Kako? Da li ste odbornik, da li ste sekretar, ko ste, šta ste? Tako je, pitanje. Pa znaš ti to sve. Recite mi to sve. Znaš ti to sve. Znaš što bih znao, ja sam iz Beograda došao da pratim sednicu. Došao iz Beograda, valjda i vi u Beogradu imate neke informacije, raspolažete s nekim. A vaše nije da nam se predstavite. Da vas pitamo ko ste. Što klečiš pred njim? Što nas tepo, klečiš pred njim? Ti pred njim, da. Što nas tepo, šnuti, junači. Dakle, iz nekog razloga, ljudi koji ovde sprečavaju narodne poslanike i članove udruženja Ne damo Jadar ne žele da se predstave, kažu trebalo bi svi da znamo ko su. Na insistiranje da se predstave, to nisu želi da urade. Evo, opet dolazi do fizičkog kontakta između Aleksandra Jovanovića, poslanika, i jednog od ljudi koji sprečavaju ostale da uđu u Skupštinu grada. Znaš i ti, znate svi, došao si da praviš svoju promociju ličnu ovde. Svoju ličnu promociju. Ko se gura, gledaj. A što ti praviš ličnu promociju? Čega se plašaju? A što će? Čega se plašaju? Što vidiš se plašaju? Ne možeš pre mene ući. A što ti pričaš o studiranju? Ti pričaš o studiranju? Jeli, čega ste se... Ovo nas presramota! Šta vas to plaši? Ja to rečnik narodno. Šta vas plaši? Šta ne pošto nije ući unutra? Koje ljudi? Nije ovo vaše? Ostalo je još 3 minuta do početka najavljene sednice, međutim čini se da će zbog ove situacije to malo da se odloži i da okasni zvanično taj početak.
jer ovde se situacija evo već 10 minuta ne smiruje. Evo guraju narodne poslanike takođe sa desne strane. A šta radite vi? Povono. Sram da te bude. Recite mi evo, izvinjavam se, samo sekundu. Evo, ali možete samo... Zašto ste došli da svađate sopstveni narod? Možete samo nama kao medijima? Samo sekund. Sram da te bude. Samo sekund. Kao medijima, da vam samo odgovorite. Evo, ajde mene. Da li narodni poslanici imaju po statutu pravo da... Šta vi radite? Šta je ovo? Zašto ste danas ovde? Zašto ste danas ovde? Ko je naša stvar, stranačka? Je li izabrao ili ga je neko... Hoćete da se mešate u strukturu stranke? Hoćete da se mešate u strukturu ustava i države? Gospođo, pričam o mešanju vaše stranke zbog toga što želite da izglasate štetan prostorni plan grada Loznice. Zašto manjujete narod? Samo lažete. Što je gradonačelnik? To pitajte gradonačelnika. Ma nemoj, jel zbog čega je problem da narodni poslanici prisustvuju? Čovjek nema pravo. Nema pravo čovjeka da bude bolestan. Ma možete se deret ako hoćete. Aj probaj da uđeš. Samo izvinite, zbog čega je problem narodni poslanici barem da uđu? Da, baš pa tako. Evo ja ne mogu da uđem kao odbornik na sednicu zbog vas. Čega narodni poslanici ne bi mogli da uđu? Ko je građanin? Građane Loznice koje ste prozivali. Nisam prozivala građane Loznice. Imenom i prezimenom. Imenom i prezimenom. Šta se usio? Samo znate za silu. Kako nije sramotno? Samo za silu, vi ste sileđi. Moje je pravo sa kućom. Moje je sileđi. Moje je sileđi. Deset je sati i dakle kao što sam malo pre rekao, ova sednica će po svemu sudeći malo da se odloži ili pomeri zbog toga što, kao što smo mogli malo pre da čujemo, i od jedne od odbornica i ona sama ne može da uđe u zgradu s obzirom na situaciju koja se dešava ovde na zvaničnom glavnom ulazu u Skupštinu grada, pa i ona isto je blokirana i ne može da uđe ovde. A po svemu sudeći situacija se ne smiruje. Evo, ponovo naguravanje, ponovo povici. Privatno obezbeđenje i dalje insistira na tome da ne mogu da uđu narodni poslanici. Šta radiš ti, jel? Šta radiš, kako se ponašate, kako prema? Šta si gurano? Šta je bilo? Ko se gurano? Evo, Željko. Šta to pije, što ne pušte? Šta se događa? Inače, gospođa sa kojom smo malo prepričali, a koja je odbornica, to je Dragana Lukić, koja bi potencijalno mogla da nasledi gradonačelnika Vidoja Petrovića na toj funkciji. Samo sekund. Gospođo Lukić. Pa ne možeš i da hoćeš, jer ti si nula. Koliko je izvesno da zamenite gospodina Petrovića na njegovoj funkciji? Danas? Molim. Koliko je izvesno da gospodina Petrovića nasledite na njegovoj funkciji? O tome ćemo odlučivati u narednom periodu. Danas to nije na dnevnom redu. Ali kažu da ste vi najizvesnija naslednica. Kažu mnogo što šta. Evo, kao što smo čuli i od gospođe Lukić, teško da će danas to biti na dnevnom redu, to jest izbor novog gradonačelnika iz redova odbornika. Neće biti Rudik ni od strane jednih ni od drugih. Neće kopati ni stara ni nova vlast. Neće kopati. Moje tica, idi čuvaj Lučiće. Nepismeni ste došli. Idi čuvaj Lučiće, pa ne radi svoj posao. Zapošljavate. Treba radi.
presidenti. Koji drugi? Treba nam neće biti koji drugi. Naravno da je koji drugi. Ja se sa vama slažem. Ja se sa vama slažem. Pravna... Evo upravo se gospođa Lukić provlači ovde kroz ovu gomilu koja se nalazi na ulazu i ušla je u zgradu Skupštine grada Loznice. A dobro, ali treba i djed malo da popriča. Nemojte da priča. Nijeću, ima pravi puta, da se uđeli. Ima međutim još odbornika ovde na ulici koji čekaju da uđu unutra i da počnu sa ovim šestim zasedanjem, to jest šestom sednicom novog saziva Skupštine. Podsjetiću na to da je jedina sednica koja je organizovana bila, posljednja sednica koja je organizovana bila u julu, od tada nije bilo zasedanja, zbog čega su i aktivisti često na protestima koje su organizovali ovde ispred skupštinske zgrade vikali i pitali su odbornike zbog čega ne dolaze na posao i zbog čega ih nije bilo duže od dva meseca na njihovom radnom mestu. A neki od njih koji su odlučili da dođu, dakle, posle dva meseca, evo čekaju i dalje da uđu zbog pomešanja koje se napravilo ovde na ulazu u Skupštinu grada Loznice. Po čijem nalogu da čujemo? Da vidimo ko zabranjuje nalogu poslaničnika da uđu. Gde je predsednica Skupštine koja jedina može to da kaže? Da zašto odbornici vladajuće većine izigravaju portira i ne daju da za uđu? Iscepajem jedan ovaj. Načelnik, kogu ga broj jedan? Narodni poslanik Aleksandar Jovanović u ovom trenutku, koliko mogu da vidim, pokušava da na vrata glavnog ulaza u skupštinsku zgradu stavi nalepnicu, to je da nalepi jedan papir na kom je odštampana poruka "nećete kopati". Dok on pokušava to da zalepi, pokušavaju da ga spreče iz obezbeđenja da to uradi. Evo, sada je problem došao i zbog toga, to je nastao zbog toga. Jedinaj čoveka, jedinaj čoveka, kako ti nije jasno, nekada nije jedno problem. Čekaj, ulazi, uvede vlasnik. Ulazite, što se... Odbornic ulazi, odbornic ulazi. Ja se ne prosiš. Odbornic, koliko ima drugi? Da, kao što sam malo pre rekao, evo, odbornici pokušavaju i dalje da uđu u zgradu, opet je došlo do nekakvog sukoba. Ko si ti uopšte? Pravite, redar, redar odbornici. Uporedo sa njima pokušavaju da uđu i aktivisti, što udruženje Ne damo Jadar, što drugih ekoloških organizacija koje pripadaju Savezu ekoloških organizacija Srbije. Ja sam odbornik, imam pravo da uđem. Pa ne znam ko si, stojiš za leđa, svi se korate, pa izvoli odbornik. Otko znam ko si, ne znam, nisam dužan, izvolite uđem. Tako da ne znam što se znam da uđem. Čoveč, ovo je narodni poštaci po zakonu, imaju pravo da uđem da govore. Sad sam dovedu batinaža, ovo je predstavnik naroda, ovaj delija, ovo je bravo majstore. Što se uvati obrezado? Pustite da mi pustite na ovo. Ajde, vreme će. Mi ne znamo ko si ti. Ovo imate li legitimaciju? Slikite ovo. Imamo legitimaciju i sve i lisnici. Samo je legitimaciju. Ako hoćete legitimaciju, ulašćenje. Mogu mi je legitimaciju. Sa ljudima, ajde. Kažete. Više ti nije tako pažnje nego ja. Tako je. Ja sam pažnje. Ja sam opozicija. Ne znam, druži. Miroslav Vujičić, odbornik, je sa nama upravo, evo on se pojavio. Dakle, gospodine Vujičiću, samo sekund, vi ste nam doneli ovde primjerak, dakle, službeni list grada Loznice. Član 83 poslovnika koji kaže: poslanici koji nisu odbornici
mogu da uzmu učešće u raspravi o svakoj tački dnevnog reda najviše jedan put u trajanju ne dužem od 5 minuta. Poslanik ima pravo na repliku u skladu sa članom 90 ovog poslovnika. U prevodu, ako može... Naravno da, ako može da govori, može i da prisustvuje. Cela Srbija je jedna izborna jedinica, tako da poslanik u svakom slučaju može da prisustvuje sednici Skupštine grada Loznice. Jel možete samo još jedan put ime, prezime? Miroslav Guličić, odbornik Srbije protiv nas. E, hvala vam za slučaj da sam pogrešno, dakle, oslovio gospodina Guličića. Evo, vraćamo se sada slikom i prema ulazu gde je odbornik, dakle, ušao unutra. Narodni poslanik Aleksandar Jovanović i njegove kolege, drugi narodni poslanici takođe pokušavaju da uđu, ali ovde konstantno dolazi do guranja od strane pripadnika obezbeđenja. Vidi ga! Vidi ga! A tebe ostaviš? A ti ostavi? Ne ostavi, pa šta sad? Spudri! A tebe ostavi? E, pa šta? Pusti vas, molim. Spudri se sebi. Spudri se. Spudri se. Koga budu? Spudri vas, osmiri se. Beži bre, šta hoćete vi? Šta hoćete vi? A ja kad radiš tvoj posao? Gospodin iz obezbeđenja inače nosi obeležja kompanije Team Security. Ja ti radno mesto napolj! Čini se dakle privatnog obezbeđenja koje je opština angažovala da obezbeđuje ulaz u zgradu Skupštine opštine grada Loznice. Lepo su te ostavili, mi te nećemo dirati. Radi svoj posao, nema rukama da mašaš nego priča reći. Pa i posao kad si u penziji, kad si u penziji, pensioner! U penziji! Izvinite, radite. Ostavim džele. Slobodno. A prezi kod nas. Pustite vas u tijelu. Čini mi se da su na kraju svi odbornici ušli unutra. I da su napolju ostali, dakle, ispred ostali narodni poslanici, ekološki aktivisti, kao i mediji. Osim N1 ima tu još medija koji će posebno sudeći s polja morati da prate ovu sednicu i da čekaju prve informacije koje ćemo možda dobiti od opozicionih odbornika. Evo ponovo pokušava Aleksandar Jovanović da nalepi ovaj papir na kom evo piše stop rudniku litijuma, što su mu malo pre pripadnici obezbeđenja branili da uradi. Narodnog poslanika gurali, udarali, niko nije reagovao. Tako da, kao što sam malo pre rekao, evo, ostao je još jedan pripadnik obezbeđenja, ostali su ušli u zgradu, povukli su se, zatvorili su vrata i, pardon, izvinjam se, zatvorili su vrata i sprečili su na taj način narodne poslanike, ali i ekološke aktiviste i predstavnike medija da uđu unutra i isprate ovu sednicu. Ono što smo mogli da čujemo od odbornika iz redova vlasti, to je da danas neće biti usvajanja prostornog plana, a čuli smo takođe da neće biti reči o izboru novog gradonačelnika koji bi mogao da nasledi Vidoja Petrovića, gradonačelnika koji je posle 20 godina, baš u vreme kada je najžešća rasprava u vezi sa otvaranjem rudnika litijuma, podneo ostavku, dakle, posle 20 godina. To su, dakle, dve tačke koje se neće naći na dnevnom redu, ali kao da podsjetimo ono što svako jeste najavljeno, to je da Petrovićeva ostavka će se konstatovati i onda će se preći na komunalne stvari, socijalna izdvajanja, kao i druge stvari koje su bitne za grad Loznicu i okolinu, a o kojima se nije diskutovalo protekla dva meseca. Mi ostajemo svakako da pratimo ovde situaciju ispred i da sačekamo prve informacije koje bi trebao neko da nam javi iznutra, iz skupštinske sale. Mladen Savetović uživo iz Loznice, pratimo dalje dešavanja i ispred i onoliko koliko budemo mogli unutar same Skupštine opštine Loznica, s obzirom na to da predstavnicima medija nije dozvoljeno da prisustuju samoj sednici, ali ni narodnim poslanicima, ni ekološkim aktivistima i upravo zbog toga
desilo se koškanje, guranje, vređanje, koje ste upravo mogli da vidite ispred same zgrade, dakle između predstavnika opštine Loznica, odbornika i članova obezbeđenja i narodnih poslanika i ekoloških aktivista. Sa mnom u studiju je programski direktor RERI-a Mirko Popović. Evo, gospodine Popoviću, zajedno smo gledali, dakle, ova burna dešavanja smo pratili ispred same skupštine. Kakav je vaš utisak sada kada ste videli sve ovo? Zašto ne žele da dozvole narodnim poslanicima da uđu, iako na to imaju pravo, medijima takođe? Zbog čega je moralo da dođe do ovoga sada? Pa, ja ću da pozajmim od jedne gospođe koja, ako se ne varam, predstavnica vladajuće koalicije. Ona je u nekom trenutku u toj raspravi sa ljudima okupljenih skupštine rekla: kakva država? E, to je prosto moj... Kakva država? Ovo, da li je ovo država? Da li su ovo lokalne institucije? Ja se prosto pitam, pa šta će njima uopšte prostorni plan? Šta će im planovi? Šta će im... Ja hoću da vas podsjetim da nije ovo najstrašniji vid zloupotrebe institucija. Mi smo imali situaciju da narodnu inicijativu od 38.000 potpisa navodno neko izgubi u Skupštini i niko ne odgovara za to. Mi smo se sa sličnim scenama suočavali na javnim raspravama za procenu uticaja. Mi smo nedavno imali situaciju da investitor izgradi fabriku bez ikakve dozvole i onda mi idemo na procenu uticaja. Dakle, ovde su, nažalost, režim, vladajuće političke strukture zloupotrebile institucije i sprovode i realizuju one aktivnosti koje nisu u javnom, nego su u privatnom interesu, i onda je logično da ne žele da puste nekoga da bude svedok tog činjenja koje je u korist privatnog interesa, kompanije, ne znam već koga. Ali oni sami kažu neće biti na dnevnom redu. Šta je onda bio problem da ih puste? Ja mislim da je problem uopšte da se napravi presedan, da se poštuju standardi transparentnog i odgovornog odnosa. Ukoliko se napravi presedan po bilo kom osnovu, a ne napravi se cirkus, jer očigledno je da oni jedino u cirkusu mogu da funkcionišu. Ako se napravi presedan, pa tu sad narodni poslanik uđe, pa uđe, pa onda će ući i sledeći put, pa sledeći put. To je suštinski problem. Dakle, ne sme se u čitavom sistemu dozvoliti da način koji podrazumeva poštovanje propise i poštovanje procedura prevlada. Ja ću vas podsjetiti, meni ovo nije najstrašnije. Meni je mnogo strašnija scena od ove. Kada predsednica Skupštine na televiziji, dakle, svi koji hoće i koji prosto, neko ima i oči koji hoće da vide, pošto ima ljudi koji neće da vide. Prilikom utvrđivanja kvoruma vi vidite na televiziji da ona vadi svoju karticu iz, jel tako, one jedinice za glas. Ona vadi karticu ne bi li predstavila da nije tu. I onda nekoga iznenađuje to što nekakvi ljudi, ja ne znam nikoji, koji neće ni da se predstave, rade ovo što rade. Pa to je mnogo manje, je strašno što nisu pustili narodnog poslanika, iako je strašno, nego kad vi vidite šta čini predsednica Skupštine, kad vi vidite predsednika Republike koji otvoreno lobira za interese jedne kompanije. Hvala vam što ste bili ovde sa nama i što smo razgovarali na ovu temu. Dok smo razgovarali, gledalci su imali priliku da vide trenutna dešavanja ispred Skupštine opštine Loznica, dakle sama sednica koja je bila zakazana za 10 časova kasni zbog incidenata koji su se dogodili ispred zgrade opštine između predstavnika opštine. Neki od njih nisu želeli da se predstave, pojedinih odbornika iz redova vlasti i najviše pripadnika obezbeđenja sa narodnim poslanicima, ekološkim aktivistima, kojima nije dozvoljen ulaz. Ulaz nije dozvoljen ni medijima, ali mi svakako dalje pratimo šta se tamo dešava. Mirko Popović, programski direktor RERI-a, bio je naš gost, a mi sada idemo na kratku pauzu. Vraćamo se brzo.